Sve je počelo kao san. Stvarala se u proteklih 8 meseci. Televizija sa vizijom. Vizijom u koju se uz zabavu i muziku utkala i informativa. I došlo je vreme da Uranak otvori karte. Od 7. decembra spremni smo za druženje sa vama. Radnim danima od 7.25 do 11 sati. Nepristrasno, objektivno, profesionalno pročešljaćemo sve vruće teme, političke, društvene, ekonomske. Postavljaćemo pitanja nadležnima na koja vi želite da čujete odgovore. U našem programu ukrštaće koplja oni koji različito misle. I nećemo samo čitati vesti, mi ćemo praviti vesti iz svakog kutka naše zemlje. A svaka vest mora da odgovori na pitanje ko? Kroz Uranak vodit će vas Jovana Joksimović i Manja Grčić. Prvo da ti poželim dobrodošlicu na K1 televiziju. Mnogo sam srećna što si ovde. I mislim da je nekako najprirodnije da najavimo jutarnji program koji kreće 7. decembra na ovoj televiziji, negde od nas dve. Da pokušamo da odgovorimo na sve ono što mislimo da zanima gledaoce, na sve spekulacije koje su se dešavale u medijima, na društvenim mrežama u poslednje vreme. 2 meseca je prošlo od kad si otišla sa prve i suštinski ti se nisi oglašavala sem jedna objava na Instagramu. Tako je. Zašto te nije bilo? Zašto si ćutala? Prvo da se zahvalim na ovoj dobrodošlici i želim da kažem da mi je veoma prijatno. Da se osjećam kao kod kuće, što je jedan od slogana ove televizije. I od, ja mislim, 15. septembra ili 16. kada sam poslednji put radila na prvoj televiziji, imala sam jednu objavu, kao što si rekla, na Instagramu. Nisam smatrala da je vreme da pričam o bilo čemu, niti mislim da se poslovni potezi bilo čiji trebaju tumačiti kroz medije. Međutim, to je ona stara začkoljica gde kad si javna ličnost i kad se baviš javnim poslom, onda ćeš morati javno i da odgovaraš na sva pitanja. Tako je. Mislim da su pitanja bila pogrešna. Mislim da su teze koje su se u medijima pojavljivale bile zlonamerne. Na zlonamerne teze ne želim da odgovaram i zato sam i ćutala. Misleći da će sve da prođe. I prošlo je. Pojavljuje se još onako u naletima, ali sam vrlo tužna, da ne kažem nesrećna, zbog svega onog što se u medijima pojavljivalo u prethodna 2,5 meseca, zato što je to pokazatelj da kada iza vas ne stoji jedna od dve Srbije, jer ja vidim da se danas medijska slika deli na dve Srbije, onda ste sami. E, ja sam sama i na to sam veoma ponosna i baš sam došla i na ovu televiziju koja je negde naše čedo, tako je doživljavam, da prvi put kažem šta imam. Šta te najviše rastužilo? Kažeš da su te rastužile neke stvari koje su se pojavljivale. Rastužilo me to koliko ljudi veruju u ono što pišu portali i što pišu novine. I bez obzira na te floskule koje mi stalno slušamo kao ma ne verujem, ko piše, šta piše, ma ne verujem ničemu, meni se kroz društvene mreže pokazalo da ipak postoji dobar deo onih ljudi koji veruju u te budalaštine koje se napišu. Osuđuju vas bez da su proverili, veruju... Da su te zvali? Da su me zvali. Vreme, da proverite informacije koje su objavljivali. Pa znaš šta, u početku jesu, ako pričamo o portalima i novinarima, kasnije su videli, pošto ja nisam javljala na telefon, da od toga su digli ruke. Ali ne pričam sada o novinarima, mislim na čitaoce. Mislim na čitaoce koji, kada tebe nema da s druge strane kažeš nešto, oni donose zaključke na osnovu jedne strane. Ja sam negde navikla u životu da ne verujem kada čujem samo jednu stranu. Ja želim da čujem obe strane, pa ću ja sama da donesem mišljenje. I možda je to moja krivica, možda sam ja konzervativna u tom novom vremenu medijskom gde se ljudi oglašavaju i brane, pa i napadaju sa društvenih mreža. Ja to nisam radila i mislim da jednom sam uradila, zato što sam smatrala kada se desilo sa onom objavom na Instagramu prve televizije
da su oni prestali saradnju sa mnom. Mislila sam da je to duboko neprofesionalno. Uh-huh. Mislila sam da je to, pa da ne kažem sramotno, evo reći ću. I zato sam se oglasila tada, a pogotovo da je netačno. Uh-huh. U medijima je veoma važno da pružiš tačnu informaciju. Kad slažeš, onda mislim da moraš da znaš da postoje posljedice. I zato sam se oglasila onom ogromnom objavom koja je verovatno bila i predugačka, zato što nisam vična baš tim društvenim mrežama. Ali, a da li je, da li je ti vodiš jutarnji program godinama, 16 godina unazad, to je živa emisija. Uh-huh. I to je negde, kada je živi program, ne postoji šansa da neko tvoje reči izvrne ili da ih pogrešno interpretira. Da li je to, da li veruješ uopšte portalima danas i štampanim medijima i da li je razlog, možda što smo danas ti i ja ovde, baš to što misliš da je samo živa reč ta koja može da bude puna istina? Mislim da je živa reč ono što nas predstavlja, nas koji smo u medijima. Mislim da je pravo vreme sada, pred početak novog jutarnjeg programa na K1 televiziji, da stavim tačku, jer mislim da negde je važno kada trpiš udarce ili te iznesu iz ringa ili izađeš sam ili vratiš. E pa, ja se sad nalazim u takvoj jednoj situaciji da želim da stavim tačku na to sve. Uh-huh. Ok, iznesite me iz ringa ako mislite da je bilo ko pobedio u ovoj celoj borbi. I mislim da je važno da ljudi koji cene ono što ja radim, da ne budu poneti bilo kakvim neistinama, mislim da je važno da im ja kažem šta je istina i jedina puna istina, i zato želim da budemo ovde. I verujem da postoji i oni ljudi koji kažu ma, uopšte nas to ne interesuje. Ali mislim da sam dužna zbog onih ljudi koji su možda poverovali u neke stvari da, eto, prosto dođem na televiziju gde ću raditi i da kažem to što imam. I sad kada si to pomenula, još jedna stvar, mislim, koja je bitna za tebe, da se ispriča, je saradnja sa Srđanom Predojevićem. Mm-hmm. 16 godina je iza vas. Divnih 16 godina. I negde je sada na tu profesionalnu saradnju stavljena tačka ili pauza, kako god ti to gledaš, i to je ono što me zanima. Naravno, u medijima se spekulisalo i da je vašem prijateljstvu došao kraj. Šta je istina? Istina je da smo Srđan i ja, prvo, Srđan je jedan od mojih najbližih i najboljih prijatelja, punih 16 godina unazad. To prijateljstvo se izrodilo i bilo je jako i na samom početku, dakle, maltene po upoznavanju smo se zavoleli, i važno je da kažem da je Srđan moj kum, moj prijatelj, moja velika podrška, ali isto tako je došlo vreme da na karijere gledamo na drugačiji način. I na to imamo pravo i on i ja, da gledamo na drugačiji način na profesionalnu budućnost. To nužno ne mora da znači da mi ne govorimo kao što mediji spekulišu, jer kada krenu da vas provlače po medijima, onda ne mogu da puste ni jednu pozitivnu priču. I kada uopšte pričamo o svemu tome, ja želim da kažem da je važno i reći da ja, sad možda to uvek zvuči pretenciozno i ružno kad pričaš samo o sebi, ali ja sam upravo ponosna na tu činjenicu da ljudi, imam mnogo ljudi oko mene koji rade sa mnom 16 godina. da ih ja volim, ja ih doživljavam ne samo kao deo svog tima, nego kao deo sebe. To su ljudi bez kojih ja ne bih uspela. I te priče koje su bile, ja pa ona je bahata, ovakva, onakva, to nekako ti uđe, ljudima to uđe da, pa dobro, možda i nije, pa možda i jeste, i mediji ti stvore neku potpuno pogrešnu sliku o tebi. Do te mere pogrešnu da novi saradnici, recimo, pa i na ovoj televiziji kažu, jo, pa ti si u stvari baš normalna i nisi zahtevna. Znam. Da. Ali, kako se boriš tim? Pa trpim.
Ja sam naučila u životu, u medijima, kad radiš, kad si javna ličnost, ti naučiš da trpiš. I ja to trpim. Ali te i zaboli, pretpostavljam. Pa boli, da, ali trpiš. Nije život, nije život uvek samo svetao, lep, uspesi. Ima tu i dosta udaraca koje ti moraš da izneseš da bi, i to na nogama da ih izneseš. I da kažeš, pa dobro, nema veze. Vratit ću i ja nekad. Sa prvom si se isto rastala sporazumno. Da. Šta je bio razlog tebe, sukoba ili razlaza između tebe kao odgovornog urednika jutarnjeg programa na prvo i menadžmenta te televizije? Prvo, ja sam sa prvom potpisala ugovor kada si ti bila direktor. Tačno. I bila sam jako srećna zbog toga. Da, pa i ja sam bila srećna. To je onako jedna od lepših i boljih odluka koje sam donela u životu tada, da pređem na prvu televiziju, i bila sam ponosna na odnos koji smo ti i ja napravile. Niti si ti bila onaj džangrizavi direktor, niti sam ja bila džangrizava zvezda. Tako je. I napravile smo dogovor, kao što se sećaš tada, ja sam ti rekla preći ću. Tako je. Ali te samo jedno molim, a to je da ne utičeš i da mi se ne mešaš u moju uređivačku politiku. I ti si rekla onog momenta kada to budem uradila, molim te daj otkaz. Međuvremenu si otišla, napustila si prvu televiziju i ja moram reći da se dosta toga promenilo po tvom odlasku, ali ja sam neko koga prosto nisu dirali. I bez obzira na to ko ti je sad novi nadređeni, mislila sam da cene to koga imaju i mene i Srđana. Onog momenta kada sam osetila da to nije slučaj, ja sam se povukla i otišla. I da, sporazumno se rastala sa prvom televizijom, nikakvih tu otkaza nije bilo, i sad da ne pričamo kako je, to je negde i deo prosto poslovne tajne i etike, pa jeste načina na koji se sve to izdešavalo. Lepo smo se pozdravili, završili, ja sam tamo provela divne 2,5 godine, donela svoj projekat, odnosno osmislili smo ga negde svi zajedno, na čelu sa mnom i sa Srđanom. Lepo sam radila, uživala, bila dobro plaćena za svoj posao. Mislim da je važno reći da nije sramota imati dobru platu. Ja sam tu platu smatrala tada da sam zaradila, i neću zaboraviti, opet ću se na tebe vratiti, kada smo pregovarale o novcu, jer bez obzira na to što ljudi prelaze na novo radno mesto zbog toga da im bude bolje i da se bolje osjećaju, ljudi prelaze i zbog para. Ja sam prešla i zbog jednog i zbog drugog. I ti si mi tada rekla, kad smo potpisale ugovor, drago mi je da si ovde, ali ne mislim da si dovoljno plaćena koliko si donela ovoj televiziji. I stojim iza toga. Da, ali ja i hoću ti kažem da davno nisam čula takvu profesionalnu pohvalu, i bila sam vrlo ponosna na to. I mislim, volela bih da živim u zemlji u kojoj je svako ko je dobar u svom poslu i za taj isti posao dobro plaćen. I nikada me ne bi bilo sramota, iako sam ja na svoju platu plaćala porez, moja plata nije tajna, ali moja plata nije ni javna stvar s obzirom da sam radila kod privatnika. Pa trebalo bi da bude tajna. Pa trebalo bi da bude tajna. Trebalo bi da bude tajna. Pa dobro, da. I očigledno da nije bila, nego ja mislim da je važno samo da kroz svoju poslovnu istoriju uvek prođeš, kada pričaš o njoj, da prođeš pošteno i iskreno. Ja sam ponosna uvek na sve što sam radila. Ja sam ponosna i na svoj posao na BK televiziji, na RTS-u, i na Pinku, i na Prvoj. Međutim, volela bih samo da stavim tačku na priču o tome svemu, jer se sada trenutno radujem, uzbuđena sam i uživam onome što me čeka. A ne čeka me baš mnogo jednostavna stvar. Nego, šta je bio tvoj kamen spoticanja, pošto vidim da si me sve ispitala. Samo jedan deo. A ja drhtim ovde preko puta tebe.
Što si ti otišla sa prve? Pa znaš kako, proces prodaje, pošto se televizija prodala, krajem 2019. Mm-hmm. Tako? Pa, ne, da, 19. Ne, 18. Krajem 2018. Proces prodaje je trajao skoro godinu dana i ja sam negde znala kada se ta prodaja završi da ću ja da idem dalje. Prosto provela sam u toj kompaniji u Antena grupi sedam godina tada i smatrala sam da sam završila svoj posao i negde da sam bila spremna za nove izazove. Jedna pa nisi mi baš tako pričala. Znaš, ja se sećam naših razgovora. Negde smo svi bili tu razmišljajući o tome šta će biti kada se proda televizija i ti si govorila ništa se ne brinite, bit ću ja tu i dalje. Da bi nas utešila ili si stvarno smatrala sam, tako mislila? Ne, smatrala sam da je bitno da televizija nastavi da živi iako ja odem. Mm-hmm. Smatram da ne postoje osobe koje su nezamenjive u životu profesionalnom i nisam htela u nijednom trenutku da ono što ću ja da odlučim bude neki razlog zašto bi još neko otišao sa te televizije. Mislim da svako za sebe treba da odluči, da donese svoje odluke. A što si ti otišla? Pa zato što sam ti smatrala otkaz, da sam... Tako? Tako je, da, smatrala sam da je tu kraj. Da sam uradila sve ono što sam htjela da uradim. Pa dobro, ali nisi otišla odmah po prodaji, otišla si posle 6 mjeseci. Pa zato što sam smatrala da imam i obavezu da kao neko ko je vodio tu kompaniju prethodnih nekoliko godina pružim stabilnost koja je bila neophodna i u javnosti, a i u kompaniji da ta tranzicija prođe mirno. I mislim da mi je to bila i obaveza. Da, ali si čula mnogo puta od mnogo nas rečenicu, ako odeš ti, idemo i mi. Ti si govorila, nema potrebe za tim, tada. Ali je činjenica da su mnoga televizijska lica napustila tu televiziju neposredno pre tvog odlaska ili po, tvom odlasku. Neke i pre, da. Malo pre. Pa ja stvarno... Možda će zvučati skromno, ali stvarno mislim da nije niko otišao zato što sam ja otišla. Mislim da svako svoju odluku treba da donese samostalno. Danas je mnogo izbora na tržištu, što je super. Mislim da je medijsko tržište u Srbiji sada nudi pregršt izbora za svakoga. I ne bih uopšte vezala moj odlazak sa te televizije sa odlaskom novinara, urednika, TV lica koja su otišla ili pre ili posle mog odlaska. Prosto mislim da je svako odlučio da ode u onom trenutku što i ti isto možeš sama da potvrdiš kada je smatrao da je pravo vreme za promenu. Ajde se vratimo malo sad na neki početak i prve televizije. Dakle, sećam se da si, mislim, na početak tvog rada na tim televizijama, sećam se priče, tada mi se nismo poznavale, ali i 92-ku i prvu su pratile priče o nekim milionskim dugovanjima koja postoje, dakle, i svi su se pitali ko je ta osoba koja se nalazi tu negde pri vrhu, nisi ti odmah bila generalni direktor, ali su te vezivali za uspehe te televizije. Ko je ta osoba koja se nalazi tu negde na vrhu i koja ima taj neki čarobni štapić, šta god, i koja tu televiziju vraća na noge. Da li smatraš da je ono sve što se dešavalo i na 92-ci i na prvoj tvoja zasluga? Mislim o finansijskim uspesima. Uh-huh. Razumela sam te. Ja sam nekako... Kroz svoje menadžerske poduhvate dobijala uvek vruć krompir. Kad sam postavljala Fox televiziju, davne, sada već 2006. godine, to je bila televizija koja se postavljala iz nule. Dodeljene su nacionalne frekvencije i Fox televizija je televizija koja se podigla od predajnika do sve opreme koje je trebalo da se dopremi pa do svih kadrovskih rešenja
koja su morala da budu donešena. I taj početak je bio težak. Šta si ti bila tada na Fox? Ja sam tada bila zamenik generalnog direktora, a Dan Bates, Amerikanac, je bio generalni direktor. I ja sam ušla neiskusno u taj posao, to mi je suštinski bio prvi ozbiljan menadžerski posao. Sa koliko godina? Sa 27. Sa 27 godina. Financije nisu bile ni tada sjajne. Imali smo zadatak da uložimo u televiziju, ne previše, očekivanja su bila velika. Vi kad radite za jednu korporaciju imate budžet koji morate da ispoštujete i nikada nije bilo dovoljno budžeta da se ta televizija u prvih dve godine podigne. Posle toga odlazim u Sloveniju gde preuzimam televiziju isto sa nacionalnom frekvencijom u vlasništvu MTG-a, švedske korporacije, medijske korporacije, koja tada u tom trenutku isto gubi milione i moj zadatak je da je povratim u život. I to traje neke dve godine i dobijam poziv da preuzmem B92 koji je u tom trenutku kupljen, koji je suštinski bio isto finansijski devastiran. Tako da je moj put nekako i desilo se ekspertiza medijska u management smislu jeste da sam uspela da sve te televizije popravim finansijski. Pa i prva je bila u problemu. Jeste, s tim što je prva imala po meni još teži zadatak zato što se od prve očekivalo i velika gledanost. Kada sam je preuzela, iako je bio veliki pad u gledanosti očekivalo se od mene da uradim i jedno i drugo. Ajde pričat ćemo o svemu, nego me samo interesuje šta si uradila pa je ta televizija prodata za 180 miliona. Koliko osjećaš tu da je to tvoja zasluga? Pa osjećam sigurno neskromno, osjećam da jeste velikim delom moja zasluga zato što sam dovela televiziju do takvih financijskih rezultata da je tada jedna od najvećih svetskih banaka koja radi, investment banaka koja radi procene, procenila kompaniju da vredi i više od tih 180 miliona. Stvarno? Da. Koliko? Pa, i do 200. I do 200? I do 200. Da li ste prodali onome koje je ponudio najviše? Prodali smo najboljem kupcu u tom trenutku. Da li je bilo još kupaca u igri? Da li je istina i ta ona teza koja se provlači po medijima, to je da je Šolak bio u igri? Znaš kako pišu mediji, i Đilas i Šolak, to su meni spočitavali tada na prvoj da sam se radovala, ali jesam, čitala sam te naslovne strane i to je bila jedna od naslovnih strana, Đilas i Šolak kupuju Prvu pod znakom pitanja. Da li su oni bili u igri? Jedna od stvari koju moraš da potpišeš kada radiš ovakve transakcije i kada učestvuješ u njima, moraš da potpišeš poverljivost podataka, koju sam ja apsolutno potpisala i koja je i dalje obavezujuća, tako da bi apsolutno, pored toga što bi bilo neprofesionalno sa moje strane da pričam o tome ko su bili drugi kupci, čak bi prekršila taj ugovor koji sam potpisala. Ja samo mogu da kažem da je bilo i drugih kupaca u tom trenutku i da je na kraju krajeva Teo Kirijaku doneo odluku u kome će da proda televiziju. Dobro, po tvojom mišljenju. Znaš kako, Kopernikus je bila kompanija u to vreme koja je bila u medijskom biznisu. Skoro, malo pre toga je prodat kabelski operator Kopernikus. To je kompanija koja je imala televizije lokalne. To je kompanija koja je dva puta aplicirala na tenderu za nacionalnu frekvenciju i mislim da je apsolutno kompanija koja je u tom trenutku bila dobar kupac za i prvu i B92 i celu Antena grupu Southeast Europe, odnosno za ovaj deo Evrope. Da li si po odlasku sa Prve
razmišljala o tome šta si sve uradila dok je Kirjaku bio vlasnik? Dakle, bilo je tu dosta priče, ti također, mogla sam ja tebi ono tvoje prvo pitanje s početka emisije da postavim. Ti također nikada nisi izašla u javnost kao neko ko se nalazi od tada na čelu velike medijske korporacije, da kažeš šta je istina. Ti si trpela i one udarce, evo, urušili su 92-ku, taj brend više ne postoji. E, pa to mi je omiljena tema. A što? Pa zato što je potpuno neverovatno da ti preuzmeš kompaniju koja u tom trenutku ima oko 6% šera, ja mislim da je B92 tada imao. O kojoj godini pričaš? Govorimo o 2011. 6% šera, koja je morala da prođe kroz ogromno restrukturiranje, odnosno smanjivanje operativnih troškova. Televizija koja je posle 3 godine došla na šer od 10%, koja je u tom trenutku imala najbolju informativnu redakciju u zemlji. Ali su ljudi govorili, nije to ona stara 92-ka? Pa ne znam što znači to stara 92-ka. To je televizija koja je u tom trenutku imala insider, imala jaku informativnu redakciju na kojoj su radili najbolji novinari. Da kažem, nisam ja ta koja može da kaže ko su najbolji novinari, ali novinari koji se danas smatraju najboljim novinarima u Srbiji. Televizija koja je imala sport, koja je prenosila Novaka Đokovića koji je došao te 2012. na prvo mesto na svetu. To je televizija koja je imala Utisak nedelje, to je televizija koja je potpisala novi projekat 2012. godine 24 minuta sa Zoranom Kesićem, tako da je meni potpuno neverovatno iz ove perspektive danas da neko govori da je novi vlasnik tada i ja kao direktor te televizije bila osoba koja je urušila brand B92. Ne znam s čime bi to mogli da potkrepimo. Dobro. Da li se ikada moglo reći da se brend 92-ke urušavao na uštrb prve? Ne? Ti uopšte ne misliš da se brend 92-ke... A što ste promijenili onda u O2? Mislim da je... Prvo da ti odgovorim na prvi deo pitanja, mislim da ne, zato što je B92 je bila najjača kada je prva bila najjača. Govorim u svojoj skorijoj istoriji, ja mislim da je, ne mogu sad da se setim, moguće je da je 2007. B92 imala veću gledanost samo u toj godini nego što je imala posle kada sam je ja vodila. Što se tiče preuzimanja naknadno 92-ke, kada je Antena grupa konačno kupila 92-ku i rebrandirala je u O2, to je bio jedan dug proces koji se dešavao u smislu da mi nismo mogli da nađemo pravi način da sačuvamo ili da sačuvamo brend B92 samo zato što je B92 brend koji je postavljen, kao što i sama znaš, iz u periodu Miloševića kao suštinski jedini opozicioni glas koji se tada pojavio, i od 92-ke su očekivanja u svim našim analizama tržišta koje smo radili, kada god smo pomenuli B92, ono što se vezivalo za B92 je bila informativa, insider, istraživačko novinarstvo, i taj prelaz između takve jedne televizije i komercijalne televizije, ja sam mislila da nije bio moguć ako se ostavi ime B92. I to je jedina prava istina što se tiče mijenjanja imena B92 u O2. Ali samo molila bih da se vratim i na prvu, zato što sećam se da je prva onako imala neverovatan skok pre nego što si ti došla na prvu. Pa onda i jedan pad. I došlo je vreme kada se serija Andrija i Anđelka nudila
prvo čini mi se RTS-u, onda Pinku, svi su to odbili kao projekat koji ih ne interesuje. I sećam se priča, ti mi reci da li je istina da si i ti tada želela da staviš Andriju i Anđelku na 92-ku zato što možda nisu dovoljno dobri za prvu. Dobro. Evo, mislim, namjerno to tako kažem jer prva je premium brand. Jeste. Tako sam i ja doživljavala u toj vlasničkoj strukturi, a kao na 92-ku ćemo ostalo. I onda je to do te mere proradilo da ja ne pamtim, bar iz svog okruženja, da se desilo da neko slučajno nije gledao Andriju i Anđelku. Onda si napravila u stvari možda i najhrabriji potez, a to je da se tučeš u terminu sa serijama na RTS-u. Uh-huh. Napravila si svake večeri radnim danima u 9 termin koji danas ne može niko da mu priđe. I moram da kažem da si serije Istine i laži ti kupila i postavila je u te termine, da si također i seriju Igra sudbine, koja je danas, kažu, najgledanija ikada, i pa evo, tate, ću da ti. Si ti kupila. Da, ovaj, reći ću ti prvo Andrija i Anđelka Istina, da je to bila serija koja je negde plutala po tržištu, taj pilot, ovaj, genijalni, ja mislim preko godinu dana, i ja koliko sam čula jeste nuđen ovaj, i RTS-u i Pinku, i mislim da je čak i nuđen prvo i pre mene. Aha. Ove, ja kad sam videla taj pilot, ja sam se potpuno oduševila. I on jeste bio namenjen za B92, ne zato što smo imali strah da li on za prvu, već zato što smo lomili da li je možda prva dovoljno jaka da sa ovim ćemo 92-ku da podignemo. I na kraju je na nagovaranje tada programskog direktora Igora Stojmenova je u stvari su Andrija i Anđelka završili na prvoj, čak su i bilbordi izašli Andrija i Anđelka na B92, sećam se, u 19.45 je bio termin i posle smo sve to promijenili. Doživjela je veliki uspeh ta serija i ja sam mnogo srećna zbog toga. Ja mislim da je to za mene profesionalno bio prvi veliki uspeh, da sam ja sebi mogla da kažem, ok, to je to. Znači, ovo je prva tvoja negde programska odluka koja me baš učinila ponosnom zato što je imala takav rezultat. Istine i laži su usledile posle toga i to je isto bio jako hrabar potez, kao što si rekla. Prvo zato što sam ja prepoznala i u produkciji koja je radila, koju smo izabrali da radi tu seriju, nisu imali iskustva u serijskom programu. Bili su mlada producentska kuća i nekako smo Smart Production i Prva televizija ušli zajedno u taj projekat u koji mnogo ljudi nije verovalo, pa i na samoj televiziji. I sećam se kad smo gledali pilot, bilo je nas, na primjer, 10 iz menadžmenta, bilo je tu dosta ljudi koji je smatralo da to ne valja. I mogu da ti kažem da sam ja bila dosta uplašena kada smo krenuli da emitujemo tu seriju. I sećam se kad je krenula, nije krenula odma sa velikim rejtinzima. I sećam se da sam imala razgovore i sa Grčkom u to vrijeme. Kao ako 2 nedelje ne radi, skini sa programa. I ja sam nekako izdržala, sam stvarno verovala i na kraju se ispostavilo kao prava stvar. A zašto sam verovala? Verovala sam zato što sam znala da mora da postoji neka serija koja će da vrati porodicu ispred malog ekrana. Mm-hmm. I mislim, onog trenutka kada sam svoje deci pokazala Istine i laži, prve 2 epizode, sećam se, sedeli smo na terasi i moj sin je meni rekao, mama, daj mi sledeću. Mm-hmm. Ja sam negde znala da je to. I tako je na kraju i bilo. Tako da sam mnogo srećna zbog toga. Posle toga je usledio projekat Igra sudbine, koju smo isto odabrali dok sam ja vodila prvu i tate.
I mnogo mi je drago danas kada vidim da je ta serija najgledanija u Srbiji. Jeste. I kada, seća se da kada smo ti i ja pregovarale, vratit ću se opet sad na, na početak, seća se kada smo ti i ja pregovarale, ti si mi rekla, ja ste pitala šta će ti jutarnji, zašto? Ti si tada rekla, mislim da televizija nije kompletna ako nema jutarnji program. I ja sam te pitala tada da li se plašiš da ćeš imati probleme ako mi pređemo. Ti si rekla, ne plašim se zato što znam da radiš profesionalno i da radite profesionalno. I nekako mi se čini da, da mi nikad nisi rekla, hoću sad da te pitam. Šta ćeš sad da me pitaš? Jesu te zvali, negodovali? Se bunio neko nekad? Za šta? Za program, jutar. Ove, pa, ja mislim da je program koji je tada imala prva televizija i B92 vrlo jasno govori za sebe da su programske odluke bile moje sa mojim timom, tada naravno, nisu bile samo moje, da se meni u moje odlučivanje mešao samo jedan čovek, a to je bio Teodor Kirijaku. I da još jedna stvar na koju sam mnogo ponosna jeste to baš kad pogledam kako je prva izgledala tada i kako je B92 izgledao. Mislim da je jasno svima da pritisaka nije bilo i da smo mogli da radimo baš onako kako je trebalo, profesionalno i komercijalno. Dobro. Verujem ti. I zašto sam to ovo pitala? Pa zato što nikad nisi dobila poziv od nikada. Mene vezano za svoj program. Pa da, nikada. Stvarno, nikada. Dobila sam poziv da pričam o programu u smislu organizacije, kako bi šta trebalo da izgleda, ali u smislu pritisaka. I pohvale, da. Ali u smislu pritisaka stvarno nikada. Pa, zato što ja mislim da postoji ta neka percepcija u jednom delu javnosti, ne mogu da kažem u celoj javnosti, da neko tamo zove stalno, ali ja mislim da kada se pogleda kako si ti radila i kako je radila televizija na kojoj si radila, mislim da Trebalo da taj neko za kog se priča zove stalno, na minutnom nivou. Ne bi mogu ništa drugo da radi. Tako je, tako da ja sam radila pod pritiscima vlasnika da bi napravila što bolju televiziju, da bi napravila što veći rating i da bi to napravila sa što manje para. I to su bili moji najveći pritisci. I ne mogu da kažem da se to mnogo promenilo u odnosu na sada, ali da ja tebe pitam sada nešto. Radila si na RTS-u jutarnji, radila si na Pinku jutarnji i na Prvoj. Kada si otišla sa Prve, da li je bilo ponuda od nekih od ovih televizija sa kojim si radila, odnosno RTS i Pink, da se vratiš? Što bi ti rekla, ne bi bilo profesionalno i etički da pričam o tome. Nešto sam i naučila večeras, a to je nemoj uvek sve da kažeš kako jeste. Pozovi se na tajnost razgovora i ugovora. Jeste, da, ali prekršit ću to. Jeste, bilo je. Da li je bila jednostavna odluka? Veoma jednostavna. Kaj je televizija? A sad ću da ti kažem zašto. Veoma jednostavna je bila odluka. Ja sam znala da onog momenta kada ne budem bila više na Prvoj televiziji, da ću ja raditi na našoj televiziji. I bila sam u to do te mere sigurna, ali mi nije bilo lako da odem kada mi je sve bilo u redu. Da. I ne možeš da odeš ako ti se baš ništa ne dešava što je loše. Iako je mene moj muž nekoliko puta pitao šta ćeš u gostima, što ne dođeš kući. I govorio mi ne možeš da razmišljaš o tome da pored nečeg što je tvoje, ti radiš na tuđem, a ja sam stvarno mislila da treba
vremena i K1 televiziji da se podigne bez mene. I nekako sam želela prosto da napravite nešto što je dobro i da onda ja dođem pod manjim teretom, da sebi olakšam. I to sam i napravila. I onog momenta kada se desilo to da više nisam bila na Prvoj, kad sam završila taj svoj jutarnji program poslednji na Prvoj, ja sam znala da ću biti ovde. Jedino nisam znala, iskreno da budem, da li ste vi spremni i da li smo svi zajedno spremni da od televizije za koju smo pre nepunih godinu dana sedeći kod nas kući govorili da neće imati živi program, da tako neće je imati informativu, da sad odjednom se desilo da da ćemo da imamo otprilike 3 sata dnevnog premijernog programa. Tako je, da. Tako da danas se sve to promenilo. Promenilo se zato što ja mislim da se menja percepcija ljudi i onih koji konzumiraju televiziju i onih ljudi koji vode televiziju. Mislim da je danas nacionalna frekvencija nešto što nije nužno da imaš. Dobro je, naravno, super je, zato što se nalaziš na oba kablovska operatera, ali mislim da se promenilo vreme u tom smislu da ako si dovoljno dobar, pa želeće te oba kablovska operatera, jel? Ne moraš da imaš nacionalnu frekvenciju. Ma ne, i naročito zato što je Srbija takvo tržište da je penetracija kabla skoro 90%. I da prosto ti sada i na kablu imaš vidljivost skoro istu kao i nacionalne frekvencije. Tako je, apsolutno. Tako da u tom smislu znala sam da je ovo jedina ispravna odluka je bila da dođemo. I ja sam to znala. A da se vratim na početak uopšte, kako je došlo do toga da ti vodiš jutarnji program, meni je zanimljiva priča, verujem da će biti i gledaocima, kako je Aleksandar Tijanić u stvari spojio tebe i Srđana i negde napravio rez i potpuno promenio RTS-ov jutarnji program, što se u tom trenutku pretpostavljam činilo nemogućim. I kako se u stvari posao od mesec dana pretvorio u, evo danas krećeš posle 16 godina u još jednu avanturu u jutarnji program. A da, to je bilo samo, to sam pričala baš ovde i kod Ivana Stankovića. Ja sam samo mesec dana, molim te, i onda naravno da nećeš da radiš jutarnji program, pa ko ustaje u 5 ujutru da bi išao na posao. Ja mislim da je mnogo važno napraviti od posla koji radiš prestiž. I ja ću sad reći nešto što nikad nisam izgovorila i mislim da je to onako zvuči možda pretenciozno, ali mislim da sam ja i Srđan u istoj toj meri da smo napravili program koji danas ljudi žele da rade. Meni se... I ja to isto mislim. Meni se smeju mnogi gosti i kažu, Bože, vas dvoje ste krivi za to što mi umjesto da smo u večernjem terminu, mi moramo da ustajemo ujutru. Danas je tuča pod navodima za jutarnji termin. A nekada je to bio termin u koji niko nije želeo da uđe. Ali samo u Srbiji, složit ćeš se sa mnom. U Americi, u Engleskoj se uvek znalo da najbolji ljudi vode jutarnji program. Apsolutno, da. I neverovatno je to bilo tada... I BK je imala jedan pokušaj sa budilnikom i to je bio dobar jutarnji program, nov, modern i tako dalje, ali RTS je prosto lider tog termina. I ja se sećam, ja nisam mogla da verujem da je prvo to program koji, ja sam tada imala 23 godine kad sam počela da ga radim, dakle to je bio program... Kada sam završila prvi jutarnji program, ja sam otišla u Knez Mihajlovu da se nađem sa drugaricama, meni je prišlo 10 ljudi. Ljudi su... Pa dobro, ali to je i gledanost bila neverovatna u to vreme. Mislim da je rating bio nešto 30. Da, to je stvarno bilo nenormalno tada kada smo mi počeli da radimo. Nisi bila svesna toga? Nisam. Bila sam svesna, mislim, odmah tog ponedeljka kada smo počeli. Kada se prošetala. Kada se prošetala, da. I drago mi je, tada su ljudi pričali kao, ma nećete izdržati vi duže od mesec dana. Zaustavljali su nas po hodnicima RTS-a. A šta se promenilo, to što sam rekla, rez je napravljen? Promenilo se, evo sad ću ti reći, dakle, prvo tada su jutarnji program vodili svakog dana druga osoba, jer je bilo teško ustajati i uređivali.
Srđan i ja smo vodili 5 radnih dana nedeljno. Vikend je vodio jedan voditeljski par, subotu, drugi voditeljski par nedelju. I mi smo tada stvarno radili, ja se sjećam, dođem kući i sednem u 7 kao da dočekam dnevnik i ja spavam. U 7:10. Kad se budila? Premorena sam bila jer smo Srđan i ja bili na poslu bukvalno po ceo dan. Pa budila sam se, jutarnji program RTS-a počinje u 6:05 posle tih vesti. Ja sam se budila u 4:15, 4:30. Svaki dan. Da, svakog radnog dana. I sećam se da su svi moji prijatelji tada meni govorili, imaš 23 godine, si normalna, pa treba da živiš. Jer stvarno, kad dođe vikend, ma tebi, kakvi, nije ti ni do čega, kamoli da izađeš, samo da spavam. Tako da, napravili smo stvarno nešto na što sam veoma ponosna, a to je da danas svako ko želi da postane poznat na televiziji, želi da vodi jutarnji program. I ja to zaista doživljam negde kao svojom zaslugom, da. I mnogo ljudi danas koji rade u krajnjoj liniji na televizijama su prošli i kroz jutarnji program, da li kao reporteri, da li kao voditelji. I možda bi trebalo da promenim termin. Ne, ali samo da te pitam, da li je postojao taj razgovor posle mesec dana sa Tijanićem tada? Naravno da nije. Da li si ti posle mesec dana shvatila da je ovo stalni gig, što bi rekli? ja sam molila Boga da ne obavi taj razgovor sa mnom, jer sam bila toliko srećna. Ja uopšte nisam dobro to što mi se spavalo, to je jedna tema. Ali? Imala sam drugi problem, a to je bio taj organski problem, fizički. Ja sam imala, jer promeniš bioritam, ja sam imala mučnine mesec dana. Ja ustanem ovako ujutru i ne mogu da dođem k sebi koliko mi je loše. Jer, znaš, ustaješ u 4:15. Ne znam ni kada jedem, ni da li doručkujem, šta radim večeram. Bilo mi je onako potpuno... I kad si se navikla? Posle koliko? Posle mesec dana sam se navikla. I naravno, krila sam se od Tijanića, samo da me ne pozove, da mi ne kaže kao, isteklo je mesec dana, zdravo, idi. Ajde, vidimo ko je nov tu stigao. Tako da, bila sam jako srećna i ponosna sam bila na taj projekat. I evo, baš mi je drago ovde na K1, to su jedan naš kolega koji je zajedno sa mnom i sa Srđanom radio prvi naš jutarnji program i pre neki dan smo pričali. On kaže, znaš ti da smo mi ti ja radili prvi jutarnji program? Ja kažem, jo, kako smo bili? On kaže, dobri ste bili i tad. Mislim, što naravno... To je sigurno tačno. Ja ne mogu da potvrdim da sam to gledala, ali u poslednjih 16 godina gledala sam veliki broj tvojih jutarnjih programa na svim televizijama. I evo, brojni ljudi su prošli kroz taj program, veliki broj ekskluzivnih intervjua. Ja mislim da ste vi jedini jutarnji program koji je razgovarao sa poslednja 4 ambasadora američka u Srbiji. Bili ste u Bon stilu, ti Srđan, išli ste u Brisel, intervjuisali Stoltenberga. Velike pohvale si dobila za intervju sa Bojkom Borisovim. Tokom vanrednog stanja radila si specijale za koji si isto dobila samo reči hvale, ali ja želim da čujem od tebe koji je to intervju, koji je to moment za poslednjih 16 godina koji tebi iskače kao nešto što neću zaboraviti. Pa, ono što ja neću zaboraviti nikada i što mislim da je moj najveći profesionalni uspeh, na što sam nekako najponosnija i u krajnjoj liniji što mi je promenilo život, je Eurovizija. I to je projekat na koji sam ponosna. I privatno i profesionalno. To je projekat koji sam mnogo želela, koji kažu kad nešto mnogo želiš to ćeš i da dobiješ, a ja sam tako mnogo želela Euroviziju. I dobila sam Euroviziju da radim i Eurovizija mi je promenila, stvarno mi je promenila život skroz. U svakom smislu. U svakom smislu, da. Na bolje, što je važno. Sigurna sam, na mnogo bolje. Odnosno znam. Da. Tako da je to profesionalno nešto što, to ti ono kad kažu imaš priliku jednom u životu. Za intervjue imamo prilike svakog dana ako imamo manje ili više sreće, ali za Euroviziju
imaš priliku jednom u životu. I recimo da je sad Eurovizija u Beogradu, ja imam 39 godina, nisam sigurna da bi uopšte trebalo da se nađem na toj bini, da bi je danas želela. Sa 26 sam je želela mnogo i mislila da meni pripada. Pa dobro, zato što je to tada, ja mislim, bio najveći izazov koji je mogao neko da dobije ko radi na televiziji. Da, apsolutno. Ali kada pominješ jutarnji program, onda postoji nekoliko stvari. Evo, reći ti, ajde, obrnut ću potpuno pitanje. Ajde. Reći ću ti čime sam najviše razočarana. Ajde. Da. Mislila sam da postoje ti momenti u nekoj bliskoj istoriji kada mi možemo da ispravimo prošlost, kako to sad zvučalo možda onako naivno, i mnogo smo želi Srđan i ja da uradimo intervju sa Stoltenbergom. Sećam se. Da. I onako smo, radili smo na tome mesecima. Na kraju smo dobili satnicu da idemo u Brisel, da radimo s njim intervju prvo od pola sata, pa je to smanjeno na, ne znam, 15 minuta. Na kraju bi to bilo 10 minuta, ali zašto je to važno? Zato što je taj intervju bio 3 dana pred 20. godišnjicu NATO bombardovanja. I ja sam mislila, ćemo mi tada dobiti jedno prosto izvinite. Znam da si krenula da, sa tim. I krenula sam sa tim i mislila sam da nema šanse da se to ne desi. Ja sam bila ubeđena da će neko reći, ne neko, nego da će upravo Jens Stoltenberg reći izvinite. I? I nismo to dobili. Dobili smo, to je bio dobar intervju u kome naravno nije rekao ništa novo. I izašli smo odatle. Divno su nas primili, svi su bili predivni prema nama, ali nismo dobili ništa. I to je meni bilo onako dosta razočaravajuće. Da li si pomislila tada, odnosno da li misliš tada da je to bila tvoja naivnost? Pa moja naivnost, da. Apsolutno, ne. Nikom ništa ne zameram, nego to su te neke stvari. Ja sam jedna od onih koja misli, I ja sam proslavila svoj 18. rođendan za vreme NATO bombardovanja i zaista smatram da neko treba da izađe i da kaže pa izvinite što smo vam to uradili. To nije bilo fair. A ne mislim da tu ima političkih odgovora. Međutim, naravno, ja se ne bavim politikom, pa samim tim dosta taj naivan pristup i može da mi se oprosti, ali recimo, eto, to mi je. A na što si ponosna? Pa ponosna sam na, evo, nabrojala si sve ove stvari, ponosna sam na to što je, evo, pokojni patrijarh, recimo, Srđan i meni, jedini intervju koji je dao uživo, je dao nama. Jedini intervju uživo koji je dao meni i Srđanu dok smo još bili na Pinku. Ponosna sam na sve svoje intervjue koje sam radila sa prvim potpredsjednikom, pa premijerom, pa danas predsjednikom države, veoma ponosna. Ponosna sam na svaku svoju specijalnu emisiju koju sam radila, ne samo u vreme korone, nego i van korone. Ja sam ponosna na svaki svoj jutarnji program koji sam radila. Ja bi na svoje greške sam ponosna jer su me učinile možda boljim. Možda sam iz njih, ne možda, sigurno sam iz njih mnogo toga naučila. I kroz sve te intervjue i kroz sve te emisije si, pošto si javna ličnost, komentariše se uvek to što radiš i ono možda što ne radiš. Ti si osoba koju ili vole ili ne vole. Mislim da nikoga ne ostavljaš ravnodušnim, što mislim da je jedan od tvojih ključnih razloga za uspeh. I mislim da te jedna i druga strana poštuje. Ti si došla u situaciju da sa jedne strane budeš prozivana zato što se nađeš u restoranu sa ženom od predsjednika i problem je ako sedneš za sto i posle se i slikaš. Za tu jednu Srbiju, da. Za tu jednu Srbiju, a za drugu Srbiju si osoba koja je navijala da se
televizija prva, odnosno Antena grupa tada proda Šolaku i Đilasu. Da li, i koja je neprijatna prema predsjedniku intervjuima. Tako je. Tako da me zanima da li ti je to neki dokaz da možda radiš pravu stvar kada dobiješ kritike i sa jedne i sa druge strane. Pa možda i treba tako gledati na sve to. Možda je to u stvari i do te mere jednostavno, baš kao što si ti to sad predstavila u jednoj rečenici. Ali vidi, ja sam neko ko je u prethodna 2,5 mjeseca doživao potpuno neverovatnu stvar. Mislim, sad da budem potpuno jasna, ušte se ne želim, nego samo želim da analiziram. Dakle, ja sam neko o kome su pisali i jedni i drugi jako ružne tekstove. Jeste. Kad kažem jedni i drugi, mislim i na ovu jednu Srbiju i na njihove drugu medije, Srbiju, da, i na ovu drugu. Dakle, ja sam doživjela, ja mislim da je to ogroman uspeh, da tekst portala Nova S završi na naslovnoj strani Alo. Mislim, to jeste neverovatno. Dosta neverovatno, jel da? I baš se pitam da li je to jedini tekst koji su preuzeli ili preuzimaju recimo sa nove.rs i neke političke priče. Mislim, nisam videla, da, ali nisam, ovo sam recimo videla i šokirala se. I šokirala sam se recimo da su potpuno istu nišu ogovaranja mene imali Nova S, Informer i Alo. Dakle, jer to je sve puko ogovaranje, to nije nikakav profesionalni pristup, kako kaže izvor, ne znam i tako, Jovana je bahata ili takve neke budalaštine, mislim, i to što ta Nova S je pisala, to su takve bljuvotine, mislim, ali počevši još od letos i te, malo pre si pomenula tu taj fotografiju susret, sa predsjednikovom ženom. Ja sam bila s tobom. Nismo bili na večeri. Tako da, je, tako linije, je. I ušte neću da se pravdam i sad da objašnjavam da li sam ja bila na toj večeri sa Tamarom Vučić ili kako je ušte došlo do te fotografije, zato što ne želim, jer mislim da se novinarstvo potpuno pogubilo i izgubilo negde u ovom moru bljuvotina koje se danas dešavaju i da smo došli do toga da ti nisu važni kontakti. Nekada ti je tvoj telefonski imenik bio najvrednija stvar koju imaš. Apsolutno. Slažem se. Danas, jel znaš da dovoljno dobro pročitaš sa Instagrama tuđi post? Tako da ja mislim da je apsolutno nešto što nas sve karakteriše u ovom javnom poslu, to je da trpimo, vratit ću se opet na početak, udarce. Ali kada trpite udarce, ne znate odakle dolazi, jer kao da li je jedna strana ili druga strana. Mislim, ja sam potpuno bila onako iznenađena. I možda je to najveći razlog zašto sam i ćutala. Znaš, bilo mi je neverovatno, evo sad se vraćam na onaj prvi deo. Pa zbunjena sam bila. Otkud sad? Alo, Informer, prenose tekst Nove S. Pa šta se upromenilo u ovoj Srbiji? Mislim, da li se nešto promenilo, a da meni to niko nije javio? Pa mislim... Pa nije, ti si ta koja vuče najviše klikova svim tim medijima, pa verovatno. Da li je to klik, znaš, to bar neki imaju različit pristup, ko što u svemu imaju različit pristup, a ne isti. Što me bar jedni ne pohvališe u jednom tekstu. Pa ja nekako mislim da je to što sam rekla, da je to pokazatelj da si svoj posao i svoj posao radiš iskreno prema sebi i da nemaš problem da, što se kaže, staneš na crtu bilo kome u tom smislu. Poznato je da muškarci i žene ne vole da rade zajedno sa svojim supružnicima. I ti si sada u toj situaciji. Moram da te pitam kakav je Željko šef? Težak. Znam. Ja sad da se izjedam u ovoj emisiji. Da se izjedam dok ga nema tu pored mene. Ne može da uđe u studio, znaš. Veoma zahtevan. Jako zahtevan. Zahtevan. Prezahtevan. I znaš šta je najgore, što on zna šta hoće. To je najgore. I nekako je u pravu. Znam, Anja, to stvarno sad nije trebalo da kažeš. Da, što je najgore stvarno... Pa jeste, on je nekako ima tu viziju, tako da je nekako i znao da ćeš ti da budeš kruna na našem programu i meni je to drago.
Ja kad sam pokretala jutarnji program, jedino sam tebe želala. Na prvoj, na prvoj televiziji, tako je. Tako da uopšte nemam, sada sam potpuno onako mirna kad znam da si, da si opet tu i da je, da je sve na svom mestu. Da, pa Željko, ja, reci. Ne, Željko je učestvovao, sad kad si pomenula jutarnji program, na prvoj on je učestvovao dosta, stvarno, u kreiranju i tog jutarnjeg programa koji se na prvo emitovao, pored te muzike koju je on radio za špicu, džinglove i sve, on je bio taj... Koji će da bude... Koji će da bude ovde kod nas, da. Koji je povukao kad sam ja otišla. Žao mi je što još neke stvari nismo zaštitili, jer taj jutarnji program, dakle, u svakom smislu... Je autorsko delo tebe i Srđa. Apsolutno, da, pa ti to najbolje znaš. Znam. Ali isto tako jutarnji program čine, čine ljudi, pa samim tim mislim da će moj dolazak ovde, da, sa drugačijom grafikom, koja, koja je još lepša, da, jeste. Biti, biti moj i, i imati moj pečat. Ali šta je problem u stvari kad radiš sa nekim ko ti je, ko ti je suprug i, i kada... ste non stop zajedno. Non stop te pita, jesi završila ovo? Da li si završila? Znači, van radnog vremena, to je 100 pitanja, to je 100 zahteva, to je 100 menjanja. Aha, što? Vidi, pogledaj, si dobila grafiku? Ja kažem, jesam. Nije meni stigla. Ja kažem, pa dobro, ali to ne treba tebi da stigle dok mi se svi ne usaglasimo. On kaže meni, aha. Stvarno? Stvarno. I onda tako to ide i onda naravno pošalje mu se grafika, onda on to neće, menja i tako dalje, ali ovaj, srećna sam zato što je Željko moja, kroz celu moju karijeru, on je stvarno moja najveća podrška i neko ko me je terao da donosim teške odluke poslovne i uvek stajao tu uz mene kada ih donesem. I moram ti reći da nikad nisam pogrešila. Mislim, evo i sad kad sam otišla s prve. Pa nisi sigurno. Pa znaš kako sam i otišla. Dakle, on je negde bio taj koji me, koji me osvestio. Katalizator. Pa jeste, da, i otvorio mi oči. Dakle, mislim da su to sve onako hrabre odluke koje žena, mislim, sad znam da tebi će ovo smetati, ali sve te odluke žena može da donese samo ako ima podršku svog muža. Pa ne, smetaće mi zato što mislim da svako u životu najbolje odluke donosi ako ima podršku osobe voljene pored sebe. Nije bitno da li je to ovaj, muškarac ili žena, ja isto sam u situaciji gde je moj muž meni ovaj, negde najveća podrška bio kroz sve moje odluke, tako da ovaj, mogu da ti kažem da nije nužno da žena mora da ima muža koji ovaj, će da joj pomogne u tim odlukama, nego je, mislim da je to i obrnuto i sigurna sam da si ti Željku pomogla u dosta njegovih, jeste, njegovih pa dobro, odluka. Jeste, ali mislim da je pošto ti inače braniš ta ženska prava, sad kad si već ušla u tu priču, ne mogu da ćutim, da ne kažem. Uvek. Ja mislim da, da ti si jedna od tih koja misliš da su žene mnogo jake i da žene mnogo same i da žene nikada ne bi trebalo da da se prikazuju kao slabije na bilo koju temu. A ja baš mislim da ta negde naša slabost, a evidentno smo slabije, ne upadaj mi sad ovo što kažem, da je u toj slabosti dobro imati nekoga ko, ko te gura i ko ti ne da da bilo koju tvoju slabost bilo ko vidi. Sljedeće pitanje. Složit ćemo se da se ne slažemo, ovaj, ali evo to me baš lepo me vodi u sljedeće pitanje. Ovaj, ja jesam direktor i suvlasnik ove televizije, ali nažalost ti vodiš glavnu reč u jutarnjem programu. Ovaj, pa nam reci, šta si spremila, ovaj, kako ćeš da promeniš, da li ćeš nešto da promeniš, da li dižeš lestvicu, sigurna sam da je dižeš, da. Pa nam reci malo kako si sve to zamislila. Prvo moram da kažem da sam mnogo ponosna na sve ljude koji rade sa mnom i koji su sa mnom došli na ovu televiziju, na moje
stvarno predivne saradnike, da ih ne imenujem, pošto su oni iza kamere i ne znam ušte, svaki put kad treba pričam o njima, ne znam ni da li vole, ni da li ne vole. Znaš, ljudi koji su iza kamere, oni ne vole uopšte da im se ime izgovara javno. Dakle, to su ljudi bez kojih ja ne umem ovako dobro da radim. I njima sam mnogo zahvalna, mnogo sam zahvalna na našem odnosu, jer je to važno da onako profesionalno radiš sa nekim u najboljoj mogućoj atmosferi. Podići lestvicu u jutarnjem je danas mnogo teško, yes, zato što smo sve već rekli. Znaš, Srđan i ja smo kroz sve ove godine koliko smo radili mnogo menjali, dodavali, stavljali novog. Pa i na prvoj jutarnji program kad smo počeli nije izgledao isto kao ovaj jutarnji program iz kog smo mi otišli. Tako da, to je jedan onako stvarno živi organizam koji stalno ga nešto pipkaš, stalno ga nešto malo onako nameštaš, cickaš. E, ono što je u ovom jutarnjem programu koji radim i koji ću raditi na K1 važno, jeste da će to biti jutarnji program u kome će onaj ko se nalazi ispred kamere, pažljivo me slušaj. Slušam te. Činiti taj jutarnji program. Dakle, mislim da je važno ko. Ko? Ko je taj neko ko traži odgovore za sve one koji se nalaze sada kod kuće. I to će praviti razliku. U kom smislu? Dakle, sve uslove sam dobila da mogu da radim svoj posao profesionalno. Hajde vidimo da li to mogu. Da li to možeš ti u krajnjoj liniji? Da, naravno da možemo. Pa nisam ni očekivala da ti imaš neki strah. naravno da možemo, tako da sam ja sigurna da nećeš da otkrivaš sve tvoje i naše karte pre 7. Pa sve će videti ljudi, da. Ja ne volim ništa decembra. Ali ja ne volim ništa ni da krijem, znaš. Ja ne volim sad kao vidjet ćete, kao palite TV pa ćete videti 7. Ne, ja mislim da će to biti jedan fantastičan jutarnji program. I mislim da će to biti program ispred koga ću ja, kad budem stala ovako i pogledala u kameru i rekla dobro jutro, da ću biti mnogo ponosna. I to je meni jedino važno. To ću biti ja, nego... Znaš šta, da te pitam ja nešto? Pitaj! Jedan prijatelj, mnogo dobar, znaš, rekao mi je pre neki dan kad smo pričali, on kaže, šta će Manji koja je takve menadžerske pozicije imala, takve televizije vodila, da bude voditeljka? Jel ti to pitanje? To mi je pitanje, da. Pa znaš kako, ja kako sam ja došla na televiziju? Ja sam inače iz Sarajeva, ti to znaš. I tog nekog februara 92. godine ja sam imala 13. godinu prije rata. Otvarala se televizija Hayat. Hayat koji je i sad Hayat. Tako je. I postojala je audicija za Nova TV Lic. I tu je pisalo da možeš da se prijaviš samo ako imaš 16 godina. I ja sam tog nekog februara razmišljala kako da odem ja na tu audiciju i kako da dokažem da imam 16 godina. Onda sam čak i razmišljala o raznim nekim stvarima koje možda i nisu legalne. Kako da pokažem da imam 16 godina u smislu dokumenata, ali naravno to nisam uradila. Ali ja sam želela da budem na televiziji. I kad sam gledala Kristijanu Ambur na CNN-u dok je izveštavala iz rata, iz Iraka, kada se desio taj rat ranih 90-ih u Iraku, samo sam želela da budem Kristijana Ambur. Želela sam da budem novinar i da budem voditelj. Verujem da ti Kristijana Ambur u mladosti više nije bila uzor s obzirom na Sarajevo. Naravno da nije, ali u tom trenutku kada sam to gledala, mi jeste bila posle
Ovaj, sam bila mnogo svesnija sa 12 i po godina, teško da možeš da budeš svestan. I ja sam na kraju krajeva svoju karijeru i počela kao novinar B92 te 2001. Ovaj, pošto sam ja završila novinarstvo i krenula svoju karijeru kao novinar. Dobro, ali čekaj, sad kad si to pomenula, ajde da pomenemo to, tu tvoju profesionalnu zebru, ja je tako zovem. Ona čuvena se, Čedina zebra, da. To je u stvari tvoj prilog bio. Jeste, to je bio moj prilog i desio se iz nekog neverovatno dosadnog dana. Ja sam pratila skupštinu koja je tada bila u Kralja Milana i ništa se nije dešavalo. I onda sam zvala svoju urednicu i ona je rekla, pa ide ispred skupštine tamo, pogledaj šta se dešava. I tako smo mi postavili kameru i krenuli da snimamo ko prelazi ulicu da uđe u skupštinu mimo pešačkog prelaza. I Čeda je bio taj koji je reagovao na naše snimanje. I sve bi bilo u redu da sutradan ili posle dva dana, pošto je Čeda u kameru rekao treba da naprave ovde pešački prelaz, da se to i nije desilo. Tako da... Da, pa dobro, ali imaš, hoću da kažem, dakle, ja sam se naravno našalila kad sam postavila pitanje, ali dakle ti si neko ko ima i novinarskog iskustva. Nemam mnogo, ali imam. Da, ali ja mislim da si ti ono što... Negde i zašto radim ovaj dupli intervju, ti ja sad, malo ti mene, malo ja tebe, sad ja tebe. Ja mislim da si ti neko ko, ljudi uopšte ne znaju koliko ti dobro poznaješ televiziju. I kada si radila neka probna snimanja za Jutarnje, onda si ti meni rekla pa ajde pogledaj kako to izgleda. Ja sam ti rekla, mislim da šta god ti ja budem rekla, da ćeš ti biti ta koja će najbolje videti svaku svoju manu. Zato što ti znaš da gledaš televiziju i kad je gledaš, znaš tačno šta nije dobro i šta treba da se uradi. E sad, dakle, kada neko u 40 godina krene u bilo šta novo, za njega kažu ili je lud ili je hrabar. Ili jedno i drugo. Ili jedno ili drugo. Ali ja bih voljela samo da objasnimo, dakle, ideje da ti uđeš u ceo paket Jutarnjeg programa koji startuje 7. decembra na i mala i velika vrata. Možemo to tako da kažemo? Možemo. I mala i velika vrata. Možemo. Mi možemo sve. Mi možemo sve. I je li ti lakše da vodiš tri televizije? Pošto mi sve vreme nekako pričamo o K1, a tu je i TV Doktor, koji je fantastična televizija, koji radi... Drago Jovanović i Kazbuka koji radi Goran, tako je. Dakle, to delo je da je mnogo teže nego voditi jedan program. Pitaš me da li je teže? Pa meni delo je da je mnogo teže. Pa meni nije, zato što mi nekako to ide prirodno, potpuno. Toliko sam se navikla da stvaram zajedno sa divnim i kvalitetnim ljudima. Tako da i ovde prvo sa Željkom pre svega, a onda i sa urednicima i velikim timom ljudi koji rade ovde, meni je nekako ovo lako. Meni nije ništa teško kada su naše televizije u pitanju i nekako sve se to rodilo iz neke velike ljubavi i velike vizije da napravimo stvarno nešto što je... naše i što je drugačije. I mislim da meni tu, ne mogu da kažem da mi ništa nije bilo teško. Naravno da mi imamo situacije koje su teške, ali nekako nikada nisam bila u poziciji da kažem jao, šta će mi ovo? A si u poziciji za Jutarnji da kažeš šta će mi ovo? Da, e sada, kada je u pitanju Jutarnji, kao što si rekla, sa 40 i jednom godinom, ulazim u nešto novo. Za mene, meni ovo ni ne izgleda kao da je nešto novo, jer ja poslednjih 18 godina sam na televiziji i radim sa ljudima koji su ispred kamere. Znam šta želim ja da dobijem od njih.
I nekako moj sada prelazak sa druge strane te kamere mi se čini mnogo prirodniji nego da sam sada neka osoba koja je sa 41 godinom došla ispred te kamere. I baš mi se to radi. I zato to radim, zato što mi se radi. Da, ali ja moram sad da uradim nešto. Mislim, postoje stvari koje su dogovorene i koje nisu dogovorene. Ja moram da sad ispričam nešto. Dakle, u momentu kada se dešava cela ta priča oko jutarnjeg programa, kako ćemo, šta ćemo, Srđan i ja prosto imamo različit pogled u tom trenutku na našu budućnost, iako ja u tom trenutku sam najviše želela da Srđan dođe ovde na ovu televiziju. Znam. I mislim, njemu su ovde vrata uvek otvorena i nadam se ako se bude vratio na televiziju da će to biti ova televizija na kojoj će raditi. I sećam se tada da smo sedeli i kao, jo, šta ćemo? Znaš, nemamo Srđana, kao. I sećam se da je Željko tada rekao, postoji samo jedna osoba koja može da radi taj jutarnji program. I on kaže, a ti znaš ko je? Ja kažem, ne znam, mislim, ja ne znam nikog ko si Srđana. On kaže, znaš, kako ne znaš? Ja kažem, stvarno ne znam. I onda mi je rekao, Manja. Ja nisam bila tu. Nisi bila tu. Ne, nisam bila tu. I onda mi je rekao Manja i ja kažem, bo kako, pa ne, mislim, Manja, žena, da je ponudiš zato što ona to ne bi želela da radi. Ona je na mestu menadžera, rukovodećem, direktor televizije. I nije istršao, došao je ujutru i rekao ti, i za mene je najveći šok bio tvoja reakcija u stvari, a tvoja reakcija je bila kao da, ja sam to od uvijek želela. Znam, sećam se da si se šokirala. Da. Ove, i nekako, a zašto vidiš, nisi probala nikad? Pa zato što nekako nikada nije bio pravi moment. I ja sam negde posle toliko godina iza kamere, bilo je priče i sa raznim ljudima iz mog okruženja i sa ljudima na televizijama na kojim sam radila, uvijek smo se zezali, samo bi ja to mogla da uradim. Mm-hmm. Kad god ja tražim nešto od nekog TV lica, uvijek je bila priča kao, mislim, najbolje da ja uđem u studiju. Naravno da su svi mislili da se ja zezam, ali ja niko te u stvari nije ozbiljno shvatao nikad. I nekako iz tog mog zezanja suštinski je to verovatno bio i s jedne strane neki kao apel, kao ili samo i sebi, ne drugim ljudima. I onda kada se neko drugi toga setio, za mene je to bilo to. Jer ja sam bila, konačno se neko drugi setio da ja to treba da radim. Tako da, eto, to ti je odgovor. Željko je u stvari glavni krivac što ću ja da delim sto sa tobom. Da, i ono što je takođe važno, Željko je krivac što ti nisi danas u Atini i u Grčkoj živiš. On je, tako je. Pošto si završila sa prodajom prve, onda je on krenuo u razgovore onako prvo kao tako nekako malo u zezanju, a onda sam ja shvatila da nije nikakva šala u pitanju i da vas dvoje vrlo ozbiljno razgovarate o tome da se pokrenu, on je imao ideju o tri televizijska kanala, ti si neko ko je tu ideju razumeo i ušla si sa njim u celu tu priču i šta je, i time bih volila i da završimo, šta je to što te je prelomilo da kreneš sama i da stvaraš svoje, a ne da radiš za nekog drugog. Lakše je raditi, yes, lakše je raditi za nekog drugog. Ovo ipak radite vas dvoje sami i nekako od jedne, i zato ja volim taj slogan televizija sa vizijom, zato što je od jedne vizije došlo do toga da danas imaš tri ozbiljne televizije, nisu to samo kablovski kanali, i ja si u jednom trenutku rekla kao, pa šta je, to sam ovde, što nisam u Grčkoj? Nisam. U nijednom trenutku, ja sam se lomila, i ti to znaš, ali evo i za širu javnost, ja sam se lomila da idem u Grčku, imala sam poziv od Teja koji je bio fenomenalan šef. Ali ja sam imala i tu sreću kroz
sve ove televizije o kojima smo pričali, i TV3 u Sloveniji, i B92 i Prva, mnogo je prošlo od kad sam imala šefa koji je fizički bio prisutan u istoj zemlji gde sam i ja bila. Negde ja sam se kroz sve te godine sama sam donosila odluke. Jeste lakše bilo zato što sam radila za nekog drugog, ali sam suštinski bila samostalna i znala sam i pre nego što sam otišla sa Prve da ja ne mogu više da radim za nekog šefa. I to je jedan od glavnih razloga što se nisam odlučila za Grčku. Drugi razlog što se nisam odlučila za Grčku je bio Željko, koji je nekako mene fascinirao sa svojom vizijom. Nekako je toliko bio siguran u to da ukoliko on i ja to napravimo, da će to da bude nešto najbolje što se do sada napravilo, i poverovala sam mu. Nekako sam znala, i mislim, moram i da tebe tu pomenem zato što si negde ti u svemu tome i učestvovala i bila jednaka sa nama dvoma, iako to ne ističeš, ali je to tako, i nekako mislim da smo nas troje sve to uradili zajedno, i u nijednom trenutku danas, u nijednom trenutku pre 6 meseci ili pre godinu dana nisam stala i rekla, jao što nisam otišla u Grčku. Nekako i jedva čekam nove izazove, kao što je i ovaj jutarnji program i sve ono što nas čeka, i mislim da stvarno ćemo da izgradimo nešto još veće i bolje. Da će Bog. Tako da, mnogo mi je drago da ćemo sada i javno koračati zajedno. Pa i meni. I mislim da će biti uzbudljiv, znaš. Ko će da odjavi emisiju? Niko. Ko što je niko nije najavio. Radujem se. I stvarno se radujem što sam ovde. I hvala na novom pozivu. No, i hvala na divnom razgovoru. Hvala i tebi.